Pitanje o sudbini koju recimo moj duhovnik otac Raša i ne voli, mislim, ne voli da se pominje sudbina, pogotovo zato što se za taj pojam vezuje odlazak kod vidovnjaka koji ti nešto priča i tako dalje. Međutim, pitam vas iz ovog ugla filozofskog, gde živimo u ovom svetu dualizma, gde je sve minus i plus, toplo, hladno, visoko, nisko i tako dalje. Znači, naša svest funkcioniše na tom polju dualizma. Ja sam nekog svog uverenja da je zapravo Bog objedinjuje ceo taj dualizam. Bog je sve. Da li je moguće postojanje sudbine bez postojanja slobodne volje i obrnuto? U kom smislu ovo kažem? Kao kad, recimo, temperatura minus i plus. Ako je svaki dan temperatura 20 stepeni Celzijusovih, ona bukvalno prestaje da postoji ako se ona ne menja. Znači, nećemo svaki dan na vestima slušati danas je 20 stepeni Celzijusovih, nego jednostavno neće se pominjati tih 20 stepeni, jer ne znamo kako je kad je hladnije, ne znamo kako je kad je toplije. O tom dualizmu pričam. Isto ovde, znači, slobodna volja, znači, ja biram, ja predodređujem moju sudbinu, ja gledam hoću li levo ili desno skrenuti. I, znači, ja svojom slobodnom voljom, ili sa druge strane, sudbina je predodređena. Znači, ne biram ja, nego to je negde već Bog zacrto, negde je to već predodređeno i taj pravac postoji. Da li ta dva pojma ne mogu postojati jedan bez drugoga? Eto, to je moje pitanje. Da, vi ste retoričko pitanje u suštini, jer ste već i sami dali odgovor i ja ću sa to objasniti i sa vašim odgovorom slažem, jer vaš odgovor je da to jedno drugo ne isključuje. Vidite, počet ću samo jednom malom anegdotom, simpatičnom, evo kad ste rekli te vidovnjaci, pa da krenemo s tim da bismo došli do pravih duhovnih odgovora. Imate onu čuvenu pričicu da stjuardesa dolazi kod neke baba vračara, jel, kako se to u šali kaže, ja možda kažemo vidovite baba Vange, nije važno, i pita šta će sa njom da bude. A ova kaže, po sve će biti u redu, sve je dobro i da, odlazi, ulazi druga osoba, jel, opet kod te baba Vange, jer to su te redaljke, jel, ona tu nešto i zaradi, a ova stjuardesa stavi uvo na vrata i čuje kako vračara kaže, ja njoj vidim smrt, ali nisam mogla to da joj kažem. Stjuardesa učini sve da odloži sve svoje letove, kad je to čula, sve, sve, sve. I trči, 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 trči i u tom trčanju okrisne se, padne u vodu i udavi se. Zašto sad ovo pričam? Zato što iz te pričice svakodnevne, šta bismo zaključili? Kako god da uradiš, sudbinu nećeš izbeći. Ja? Sad, ta priča o slobodi volje, to je drevna filosofska priča hiljadama godina. I nema oni koji se time nisu bavili od zoroastrizma, pa naravno preko svih filosofa do današnjice. Da li postoji slobodna volja i da li ta slobodna volja može da izmeni sudbinu ili ne može da izmeni sudbinu? Ja kad o tome govorim, meni se to čini kao kada pitate da li ste darvinista ili kreacionista. Pa se sećate onih godina, vratit ću se na odgovore, jer se sećate onih godina kada su se sukobljavali pripadnici teorije evolucije sa kreacionistima koji su smatrali da je Bog sve stvorio, a ne evolucija. A ja sam njima tada rekla, džabe se svađate. Između vaših doktrina nema logičke nesaglasnosti. Pa kako? Pa rekao lepo. Ako je i bila, evo, na stranu to što je i Darwin bio sam pobožan čovek, ali to malo ko pominje, a ja kažem, evolucija je možda puna rupa. Ne pričamo o naučnoj vrednosti Darwinove teorije. Ali ako Boga ima, kao što vi tvrdite, sad se obraćam kreacionistima, onda je on stvorio i tu evoluciju, pa nema sukoba među vama, zašto se sukobljavate? Ne, ovo je bilo, mi smo nastali od majmuna, ne, nas Bog nas je stvorio. Pa Bog je mogao da stvori sve, možda je on baš hteo da nastanemo kroz tu evoluciju. Prema tome, tu logičkog sukoba nema. Ja njima to tako pričam i onda oni mene zinu otvore i oči i usta i slušaju. Ja kažem, pa zašto se svađate? Nema logičkog sukoba. Sad se vraćam na vaše pitanje. Vidite, sloboda volje apsolutno postoji. Čovek ima, da nema slobode volje, ne bismo mogli da imamo ni etičke teorije, niti bismo mogli da tražimo od čoveka da bude moralno biće.
Jer upravo oni koji su nemoralni bivali u istoriji, oni su tvrdili pa nisam mogao, jel? Nisam imao slobodu izbora. Ne, uvek je imaš. Imaš je uvek. Dobro, ako ti neko uperi cev u glavu pa kaže ubij ili ćeš biti ubijen, ne znamo kako ćemo se ponašati, ne dao Bog da se to desi, ali smo u našoj srpskoj istoriji imali i takve slučaje, pa skoči kroz prozor jer je izabrao da ne ubije, a sebe žrtvuje. To su momenti strašni, te egzistencijalne situacije na ivici života i smrti o kojima posebno Bruno Bettelheim piše, ne dao Bog da nas to snađe, niko ne zna kako bi se ponašao. Ali u principu, kada čovek nije u suženju svesti, kada razmišlja, on uvek i kada ima moći da razmišlja, znači nema cevu u potiljku ili u slepočici, znači imam snage da mislim, uvek imam slobodu izbora i uvek imam izbor. Ne može da mi kaže, nemam izbora, moram da primim nepoznati serum u telo jer hoću da putujem u Grčku. A ja mu kažem, možda ćeš na drugi svet putovati posle tog seruma. Razmisli, dobro, imaš izbor. Pa nemam, kaznit će me, možeš da se spaseš, imamo i za to metode. Znači, čovjek uvek ima izbor. Znači, sloboda, odnosno, on uvek može da bude moralno biće. Izaberi između crnog i belog. Sad se vraćamo na vaše pitanje. Vi ste pitali da li je to kompatibilno sa sudbinom. Jeste. Jeste. Zato što na jednom višem nivou postoji zacrtan put svakog čovjeka. Kao što se za svakog čovjeka zna kad će, to su neke druge dimenzije u kojima mi možda nismo, ali mi bismo bili glupi kad bismo mislili da postoji samo naša dimenzija. Znate, mi bismo bili glupi kad ne bismo, kao što danas fizičari kažu, znali da postoje paralelni svetovi, jer to nas današnja fizika to i kako istražuje. Mi bismo bili glupi kad smo rekli mi smo jedini u kosmosu jer ima milijarde galaksija u koje ne možemo da putujemo jer nemamo brzinu svetlosti. Jednog dana ćemo možda imati brzinu svetlosti pa ćemo vidjeti da ima mnogo života, da nismo samo mi živi, odnosno naši će to možda potomci vidjeti, ako ih Bill Gates ne ubije dotle, ja malo da se našalim. Dakle, postoji mnoštvo života. Samo glup čovjek može da misli da nema ništa osim naše energije i naše planete i naše galaksije i našog duha. Sama konstrukcija, ja predajem neurologiju i neurološku psihologiju. Ja znam koliko je komplikovan ljudski mozak sa milijardama neurona, milijardama veza nervnih. Znači, to je najsavršenije telo u kosmosu, koliko mi danas znamo kosmos, ali ne znamo ga. To su takve čudne tvorevine prirode da vi morate, ako ste iole inteligentni, odnosno ako niste glupi, da kažete, pa čekajte, a ovo je neko stvorio, ovo je nemoguće, ovo je stvarno jedna božanska energija, znači ko zna šta sve ne znamo. I sada, naša sudbina, kao što pobožni ljudi, odnosno naši oci kažu, svakom je dato kad će njegova duša doći, odnosno postoji datum, kao što znate, kada će kad je dobio, kad se, kako to mi kaže, kad je došla dozvola da se neko rodi. Recimo, ja sam rođena 25. decembra, 4. decembra, to je taj, jel, datum, svako može izračunati o sebi, kako mi kažemo, jeli, u našoj tradiciji, došla je dozvola da budemo rođeni, moj brat i ja, 4. decembra, što smo mi blizaci, dvojajčani. Znači, to, svaki čovjek to zna i može da izračuna. Postoje neke dimenzije o kojima mi ne odlučujemo. E sad će neko reći, kako ste rekli da postoji sloboda volje, a neke dimenzije ne odlučujemo. Jednostavno, to nisu isti svetovi. U ovom telu, na ovoj zemlji, gde mi živimo, gde mi merimo vreme, a vremena u kosmosu nema, svi znamo da vremena nema, tako, strela vremena nigde ne ide jer vremena nema, ali ga mi ipak ovde beležimo. To je naša konvencija. To smo mi odlučili da radimo. Kad odete gore, ako odete, vidite da je to sve, znate, to je naš dogovor da pratim, da imamo vreme. E tako u tom našem dogovoru mi živimo. U toj dimenziji našeg dogovora i našeg ovozemaljskog sveta mi imamo slobodu volje. Ali postoji viša dimenzija od toga i na toj višoj ravni naša sudbina zacrtana.